ovaj savršeno posni ručak, koji je takođe veoma zdrav, započinjemo tako što ćemo napraviti prvo tršćanski umak. Uzeli smo, ja ovdje imam 7 malih čenova belog luka, koji ćemo dobro da iseckamo na sitno. A zatim ćemo uzeti zajedno sa belim lukom jednu šaku peršuna. I sada ćemo sve ovo zajedno jednim dobrim nožem da seckamo. Ovo nam je ujedno i osnova i preliv za ovu ribu, koji daje vrlo jedan specifičan šmek i ne postoji riba koja se dobro ne slaže sa ovim prelivom. Moram da napomenem da sam rernu ja već uključila. Znači, rerna je uključena. Sada ćemo ovu mešavinu peršuna i belog luka da ubacimo u jednu činiju, da pokupimo sve sa daske. I sada ćemo sve ovo dobro da zalijemo sa maslinovim uljem. A zatim ćemo dodati i malo morske soli. Umak nam izgleda evo ovako. Ostavljamo ga sa strane. I sada ćemo krompir da iseckamo na neke kolutove. Proizvoljno i onako kako vi volite. Riba se ne peče jako dugo, onda isecite krompir malo tanje da bi sve ujedno i u isto vreme bilo gotovo. A zatim imamo i jednu glavicu crvenog luka, pa ćemo i njega da iseckamo na kolutove. I sada je došlo vreme i da slažemo ovaj naš obrok. Uzet ćemo jednu vatrostalnu činiju i u nju ćemo prvo staviti ribu. Ribu ćemo dobro da posolimo. Ove strane. Kao i iznutra. Zatim ćemo staviti komade krompira. Malo ispod i malo sa strane, kao i kolutove luka. Ovako ćemo sada sve ovo da poređamo, kao i da posolimo sam krompir i luk odvojeno. I evo ga. Zatim stavljamo ribu. Blago ćemo je samo secnuti ovako na nekoliko delova. A zatim ćemo je zaliti našim tršćanskim umakom. Ovako. A malo više ćemo staviti unutra. Znači, otvorimo je i napunimo ovaj unutrašnji deo sa ovim tršćanskim umakom.
Zalit ćemo malo i krompir kao i luk. Sljedeća stvar je da ćemo dodati 1 deci vina. I na sve ovo još malo maslinovog ulja. Svega par minuta je potrebno za ovaj vrlo brz lagani ručak i sada sve ovo ide u rernu na 200 stepeni. I evo ga, da samo možete da osjetite ove mirise. Ajmo sada da ga serviramo i da ga probamo. Poslednja stvar koja je nezaobilazna je da prelijemo ribu sa tršćanskim umakom. Još malo. I ajmo sada i da je probamo. Samo da vam pokažem, ona se doslovno raspada i odvaja od kostiju. Pogledajte kako je divna. I ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko se odlučite da probate brancin baš na ovakav način. Ukus je fenomenalan. Ljubim vas puno. Ćao!